Hajde da se nastavimo na prethodni video snimak. Znači, ono što prvo smo videli sada kad smo napisali Kelijevu tablicu grupe kvaterniona, da praktično ako bih ja uzeo i napravio ovako nešto što liči na krug i uzeo ovako i j k, i sad ako idemo u pozitivnom matematičkom smeru kada ovo napišem, i puta j je jednako k. Da vidimo da li sam ovim u pravu. Dakle, i puta j je zaista k. Ako idemo u smeru kazaljke na satu, onda bi k puta j trebalo da bude minusi. Hajde da vidimo da li je to tačno. Dakle, imamo k puta j je minusi. Znači, ovako nekom predstavom uz množenja sa 1 i minus 1, isto još lakše možemo sada videti kad imamo ovu grupu kako radimo sa kvaternionima. Postoji još jedna zanimljiva stvar pored ovoga vezano sa grupom kvaterniona, a to je kad imam grupu kvaterniona i želim da nađem njene podgrupe sada. I vi sad kad uzmete i gledate, to je grupa od 8 elemenata, a kako znamo iz Lagrangeve teoreme da red podgrupe deli red grupe, znači da sve podgrupe koje imamo jednostavno moraju da dele red ove grupe. Prvo možemo da imamo samo neutralni element, znači hajde da kažemo ovako 1 sa operacijom puta i to je ta neka trivijalna podgrupa. Onda možemo da imamo 1 minus 1 sa operacijom puta, to kao što znamo je C2 grupa. Ovo možemo označiti kao C1 grupa ako volite. Onda imamo sledeću grupu 1 minus 1 i minus i sa operacijom puta, to je isto, je li tako, ciklična grupa, C4 grupa, ali isto tako imamo i, opa, izvinjavam se, ići ću istim redosledom, naravno nije ovo greška, ali hoću da se trudim isto ovo da napišem, znači imamo 1 minus 1 j minus j sa operacijom puta, što je takođe C4 grupa, i imamo 1 minus 1 k minus k sa operacijom puta, što je takođe C4 grupa, i imamo na kraju celu grupu Q8, 1 minus 1, i minus i, j minus j, k minus k sa operacijom puta, je li tako, to je skraćeno Q8 grupa. I zanimljivo je da za grupu kvaterniona znamo da nije Abelova, a svaka podgrupa joj je normalna. To je jako zanimljivo. Šta znači da je podgrupa normalna? Pa kad uzmemo neku podgrupu H i uzmemo bilo koji element koji pripada G, onda je G puta H isto što i H puta G, i ovo važi za grupu kvaterniona. Naravno, to važi i za svaku Abelovu grupu, ali ono što je specifično kod grupe kvaterniona je da ona nije Abelova. Ništa. Toliko za ovaj video snimak.